Doživotna robija za silovanje, obljubu, ubistvo. Duplo veće kazne za nasilje u porodici. Zatvor za napade na nastavnike, lekare, ali i strožije sankcije za oružje i teške saobraćajne nesreće. Ovo je samo deo nacrta zakona o izmenama i dopunama krivičnog zakonika koji će od danas ući u javnu raspravu i koje bi, ukoliko se usvoje, uskoro mogle da počnu sa primjenom, logično. Da li će se sankcionisati i objavljivanje strogo poverljivih informacija? Gosti u studiju mi danas su advokati Milica Mitrović i Marko Anđelković Sljepčević. Dobar dan, hvala vam što ste ovoga popodneva tu baš nekako brzo da bismo mogli na bolji način da razumemo ono o čemu se danas javno debatuje i raspravlja. Pa hajde da krenemo, da mi ćemo dati prednost, slažite se, Marko. Po više osnova. Po više osnova. Milica, ono što hoću da vas pitam, prosto kako vidite ovaj zakon, sve ukupno? Ovaj nacrt, pa pre svega njegovo prvo obeležje definitivno jeste da je vrlo obiman i da mu, smatram da mu jako treba posvetiti pažnju i da sve javne rasprave koje će se voditi kada je u pitanju ovaj nacrt moraju biti vrlo iscrpne i moraju biti vrlo koncizne kako bismo u konačnom, ukoliko je procena ovog sistema da je potrebno menjati sistem krivičnih sankcija i ukoliko je potrebno menjati i deo krivičnog zakonika koji se odnosi na sam katalog i proširivati krivična dela, dakle onda to odraditi na neki način koji bi trebalo da bude optimalan. Šta to znači? Pa, znate, ja smatram da u ovom trenutku mi imamo sistem krivičnih sankcija ili sistem kazni koji je vrlo strog, da se, da niko ne bude u zabludi. Dakle, ovde u Republici Srbiji sistem krivičnih sankcija nije ni malo lagan, nije ni malo lak. Naprotiv, vrlo je strog. A bismo mogli da napravimo neku vrstu poređenja, da li sa zemljama u regionu ili generalno evropskim zemljama? Ja u konkretnom slučaju sada ne mogu da napravim takvu vrstu komparacije, ali želim da kažem jednu drugu stvar. Vi kada kao sistem procenite da u vašem društvu postoje neki problemi koje je doneo život ili koje je donelo vreme, da su to neke radnje koje se ponavljaju, da su to neki modeli ponašanja koji su sve češći i češći, u redu je da vi to sankcionišete kao zakonodavac. Međutim, ne možete stalnim pojačavanjem krivičnih sankcija i kazni, naročito da rešavate nešto što je mnogo veći sistemski problem. Dakle, kada imate sistemski problem, onda rešenje sistemskog problema nesumnjivo podrazumeva ne da promenite samo jedan propis i da smatrate da su generalna prevencija i specijalna prevencija nešto što će da reši sve. Ne, zadatak je mnogo teži, ali zato što je zadatak mnogo teži, to podrazumeva... I proces je mnogo duži. Tako je, to podrazumeva da svi mi budemo mnogo bolji. A da bismo bili mnogo bolji, potrebno je mnogo više od promene krivičnog zakonika. I zato ćemo, Marko, često čuti, složit ćete se, pa ćemo se naravno vratiti na ove izmene koje su već predložene. Da, zakon je dobar, ali zakon se ne primenjuje u različitim sferama života, mogu slobodno da kažem, društva ili sveukupnog sistema. Advokati su, ako plediraju da budu dobri advokati i profesionalni, tačni kao sajđije, kao švajcarski sat, na primjer. Tako da nije da se ne primenjuje, nego se ne primenjuje u dovoljnoj meri. Šta to znači? Šta čini tu razliku? Pa mi imamo problem u efikasnosti. Dakle, mi treba da učinimo sam sudski proces efikasnijim. Mnogo ćete bolje postići prevenciju vršenja krivičnih dela ako napravite efikasni sistem sa možda i blažom sankcijom nego sistem koji je trom, a sankcije su, kao što je moja draga koleginica rekla, drakonske. Dakle, poenta je u efikasnosti. Ono što je bitno reći jeste da je ovo materija koja je često podložna promenama. Mi smo imali promene 2019. pa 2016. pa 2014. pa 2012. Vi ako analizirate kada su vršene promene, vidite da na 2-3 godine stalno menjamo krivični zakon. To ne znači da je on loš. Nego to znači, ovo što je moja opet uvažena koleginica rekla, da društvo
i sociološki odnosi koji su mobilni i koji stalno pomozite mi koleginice, evoluiraju, menjaju se, evoluiranje nije uvek u pravcu napredovanja na bolje, može i na gore. Dakle, menjaju se sociološki odnosi i ti društveni faktori i onda večito zakonodavac pokušava da ih sustigne i da spreči društveno nepoželjna ponašanja. Pa onda vidite tu neke momente da se uvode neke izmene krivičnog zakonika na način da se sprečava širenje, podstrekavanje i podučavanje vršenja nekih krivičnih dela. Dakle, pojave su neke društvene mreže koje nećemo da imenujemo i da reklamiramo, koje promovišu nasilje. Gde neki maloletnik ili punoletnik objašnjava drugim ljudima kako se vrši krivično delo. To će sad, na primjer, biti sankcionisano, što po mom mišljenju može da bude dobro. Ali ono što je ovde mnogo važnije, samo da pojavim u poentu ovu, nama treba više vremena za javnu raspravu. Ovo što je planirano od 1. oktobra do 1. novembra nije dovoljno. Pre svega mora da se napravi veći grace period da stručna javnost, naročito mi, imamo vremena da u ove obimne izmene uđemo, upravo kao SAJDŽIJE, precizno, polako, to su dani analize i čitanja. Dakle, nas dvoje da bi te analize na dobar način uradili, nama treba tu sigurno, Milice, nekoliko dana. Apsolutno, da napravite komparaciju svega, da pokušate da shvatite šta je pun opseg, šta se želi postići, šta bi trebalo da bude zakonodavna namera kod svake od tih izmena, to zaista podrazumeva i vreme i energiju. Da bi mi mogli da damo delotvorne primedbe u cilju ispravljanja ili otklanjanja nečega što tu nije dobro, a sigurno da nešto nije dobro. Uvek toga ima. Sad bih još svašta nešto pitala, ali hajde, kod nas je pa vreme ograničavajući faktor na televiziji, ali hajde da krenemo sad. Ne, ovakve teme, nas dvoje da vam dođemo, bi nam trebalo 2 sata. Da govorimo o akademskom razgovoru. Tako je, ali hajde onda da idemo taksativno, hajmo bar na taj način. Kada govorimo o nužnoj samoodbrani, Milice, za nužnu odbranu smatraće se i kada osoba reaguje neposredno pred predstojeći protivnapad i zapravo protivpravni napad. Šta zapravo to znači na terenu? To zapravo, kolega Marko i ja smo baš malo pre diskutovali oko toga i zaista je potrebno porazmisliti. Ja smatram da se ovim takvim predlogom proširuje mogućnost da vi zaista u onim situacijama kada ste reagovali braneći sebe ili neko lice do vas, da zaista možete to i da dokažete pred sudom. I da je upravo tih nekoliko trenutaka, dakle da ne postoji istovremenost protiv pravnog napada, nego dakle taj neki trenutak gde vi kao jedan racionalan čovjek procenjujete da ulazite u problem, da ćete biti objekt tog napada, da možete da reagujete. To je, po mom mišljenju, procenjujem da se proširuje mogućnost da zaista ono što se dogodilo, da možete to i da dokažete. Ja bih to, ja ću sada vratim, ne znam da li će se kolega složiti, davno prevaziđeni pojam materijalne istine koja nam tako često fali. Danas se svi bavimo samo procesnim istinama i onim što možemo da dokažemo, a ne onim što je zaista bilo. U tom smislu, ovako i danas kada me pitate o tome, mislim da je to negde šira mogućnost da ljudi koji su se zaista našli u takvim situacijama upravo to i uspeju da dokažu. A koliko je tu tanka linija među prekoračenja? Samo malo, Marko, da postavim pitanje. Prekoračenja nužne samoodbrane. Ova oblast je baš osetljiva, to i vi znate i kao advokati, mislim i sudijama. Pa vrlo, znate, vi kada pričate o prekoračenju ili kada inače govorimo o prekoračenju ili kada ga imate u predmetu, zaista je za mene to prekoračenje jedan pojam koji treba nekako drugačije urediti, upravo, jer znate, čovjek pred kojim je napad, čovjek koju percipira da će se nad njim izvršiti napad, koji preduzima nekakvu radnju da taj napad spreči ili preduzima nekakvu radnju da se odbrani, pa da li zaista mi treba da stavimo u tom trenutku, znači u njegovom skoku adrenalina, u njegovom strahu, u njegovim svim okolnostima koje u tom trenutku ima, da li mi zaista
tog trenutka od njega treba racionalno i realno da očekujemo da on može da izmeri, najpreciznije da izmeri. Mislim da to nije realno očekivanje ako hoćemo da zaista stavimo život i životnu situaciju i uredimo životnu situaciju kroz zakon. Zbog toga smatram da bi se i kada govorimo o prekoračenju to moralo drugačije urediti, da prosto nemamo krivični zakonik koji je samo drakonski i koji je zategnut pa smo svi kao na praćki, nego je životni, jel? A po tom životnom, Marko, evo imamo slučaj koji je široj javnosti poznat, Žarko Laušević. Da li bi on uopšte odgovarao, ako govorimo o toj, ako se setite malo slučaja, ne znam da li se sada seti. Ja taj slučaj znam, da, ali ja taj slučaj ne bi komentarisao, ali bi prokomentarisao... Imate puno pravo na to, naravno. Naravno, iz mnogo razloga, ali bi rekao da... Samo ću reći da ne odobravam bilo koji vid prekoračenja nužne odbrane. Ne pričam sad o slučaju Lauševića. Znači, ako neko vas... Ne pričam o ovom slučaju. Ne, znam, jasno mi je. Dajem tezu. Ako vas neko napadne u kafiću, a vi odete po oružje koje nemate tu i vratite se i nekog ubijete, vi morate da idete u zatvor. Jasno. Mislim da se tu slažemo. Tu nema viteštva. Ali nema viteštva, ali to je, znate, taj moment kad vi sad odete pa ste otišli, pa ste dali sebi šansu i da vam taj neki afekat prođe i tako dalje, to po meni nije... Da, mi smo uvijek imali temu tu i ranije na tu, da. Samo bi ovo volio da kažem. Dakle, evo kako da vide i da nauče političari kako se razgovara, znači kako razgovaraju dva advokata. Tako je. Ja imam drugačije mišljenje od moje uvažene koleginice. Ja sam u strahu da ako bi se ovo prihvatila ovakva izmena koja kaže neposredno pred prestojeći protivpravni napad, širenje nužne odbrane širi i mogućnost zloupotrebe, širi mogućnost zablude. Jer ako uđemo u jezičko, sistemsko, teleološko tumačenje ovoga ili autentično tumačenje, mi možemo da zaključimo da osoba koja pretpostavi da će krenuti napad može da reaguje. To znači, ako neko ima oružje, vi ne znate da li će vas on stvarno napasti dok vas ne napadne. Šta ako nije hteo da vas napadne? A vi ste imali subjektivni osjećaj da hoće da vas napadne. To je veliki izvor zloupotrebe. Izvinjavam se. Nije samo ja imam oružje u rukama, pa sad vi možete da pretpostavite da na bazi samo tog indikatora, ne, to je onda niz nekih radnji ponašanja. Znači, ipak pričamo o potezanju. Pa, niz radnji ponašanja, možda me vređaš, možda mi nešto govoriš, možda mi izričeš da ćeš mi uraditi to i to. A to je onda uružavanje sigurnosti. Pa, prosto, sama činjenica neko ima oruđe u rukama, ne smatram da je dovoljna da bi za nekog drugog to značilo da... Automatski to može da reaguje. Kako nužna odbrana, ispravit će me, evo, zanima me njeno mišljenje. Sadašnja nužna odbrana. Prvo, ja sam se jako time bavio. Dakle, tu su različiti pojmovi i različiti stepeni nivoa napada. Imamo kretanje ka oružju, imamo potezanje oružja, to zakon o policiji isto definiše. Imamo uperiti oružje, imamo usmeriti, imamo opaliti. Znači, to su sve neke faze koje prethodno... Potezanje samo po sebi. Već danas, ako o tome pričamo, već sadašnja zakonska odredba vas štiti da možete da reagujete. Pitaju me šta ako vas neko napadne nožem, samo je što je vrlo važno, tebe neko napadne nožem, a ja imam oružje, imam pištolj. Ako me neko napada nožem, a ja izvadim pištolj i ubijem ga, ja sam u prekoračenju nužne odbrane. Znači ja imam nužnu odbranu, ali sam je prekoračio, nije klasično ubistvo. Ali ako vi usmerite pištolj, pa tu, da kažem u slengu, ispucate to lice na način da ga ne ubijete, vi ste onda izvršili nužnu odbranu. Nema prekoračenja. A kako ćemo u tom nivou visokog afekta straha, dakle najvišeg intenziteta. Da, to možemo, moramo da uzmemo u obzir. Jer ja zaista uvek moram da pođem iz glave čoveka koji se nalazi u situaciji nekoj da je reagovao. Znači da zatvorim knjigu, a da otvorim praksu. Život. I da kažem, dobro, čoveče, kod tebe je to bilo tako i tako, a kako bih ja da sam na tvom mestu? Da li bih ja, kako bih ja reagovala da sam ja u toj... Koliki bi bio afekt mog straha, da li bi bio najvišeg intenziteta, da li bih se uopšte snašla da u tom trenutku ja preduzmem radnju samo da se odbranim, a da ne prekoračim, pa ako treba da ispalim projektil, da li ću ga ispaliti u organ koji nije vitalni? Lepo rečeno, a je sad kako smo mi na fakultetu učili, ajmo sad kroz primer. Primer, stoje dva službena lica. Obojica imaju pištolje za pasom. Posvađali su se.
stoje jedan preko puta drugog, sede u kafiću, sede, u službi sede, dobro, u kancelariji. I ja mu kaže, sad ću da te ubijem, a drži ruke ovako. A to je... Preti mu, možda mu izazove strah. Da, ali je, onda je bitna i okolnost... Kakav je taj razgovor? Tako je. S čime se računa? Da li nije, da li je sama rečenica? Što nas dovodi do zaključka da je to praktično probacija dijabolika, nedokazivo? Meni, ja ću i dalje ostati na ovom svom stanovištu koje sam iznela ovde, iako se kolega Marko ne slaže sa mnom, naravno i tu smo i da se ne složimo. Ne, nije da se ne slažem, nego volim. Ja imam drugačije mišljenje. I kroz drugačije, u stvari, mišljenje i drugačije stavove. Dolazi se do rešenja, mislim da može. Naravno, ovo je konkretno. Do optimalnog rešenja, ono koje je zaista potrebno jednom pozitivnom propisu. Tako da, hoću jednu stvar da kažem. Kaži samo dopuno. Uživanje je voditi razgovor kada nam nisu ista mišljenja, a da je konstruktivan. Kad je isto mišljenje, to je lako. Da, ali moram priznati da uživam zato što, evo sad, mislim, kroz taj proces... Pa, zato što smo mi pravi advokati. Naročito koleginica Milica. Pa, zato smo vas i pozvali na ovu temu. Logično. Meni je uzbudljiv proces, zapravo čitav, sada sa svako sa svojim činjenicima i naravno dugogodišnjim iskustvom u praksi. Ono što hoću da vas pitam, kada govorimo o ličnim podacima, evo, ostavit ćemo malo ubistvo zato što imamo sad tu najnižu kaznu i to, lični podaci, advokat, javni beležnik, javni izvršitelj, lekar ili drugo lice koje neovlašćeno otkrije podatak o ličnom ili porodičnom životu koje je saznalo u vršenju svog poziva. Sjajna stvar. Sjajna stvar. Tu možemo da se složimo oko toga. Toga ima. U praksi imamo Milice to. Apsolutno, i moj klijent je moj klijent. Podaci o mom klijentu su podaci o mom klijentu u moje kancelariji, u moje glavi. I tu je tačka. Ono što sam ja razgovarala sa mojim klijentom je isto u moje kancelariji, u moje glavi. Dalje ne može da ide od toga, jer nema potrebe. Ukoliko taj moj klijent mene eventualno oslobodi od čuvanja nekakve tajne, pa kaže, vi možete za potrebe toga i toga. Naučno ga. Navesti čega god, ali to bi zaista podrazumevalo da se taj klijent saglasi i kaže, vi možete deo o mojim ličnim podacima, o mom životu, o mom predmetu izneti, ja sam sa tim saglasan. I ovde se inkriminiš i onaj deo, Ivoni, Milice, kada kod tebi pravo da otvoriš zdravstveni karton nečiji privatni i da pričaš o njegovom zdravstvenom stanju nekom petom licu. To služi zbog toga. Da. A kada govorimo o novinarima i u procesu zapravo istraživačkog novinarstva, koga je nažalost sve manje i manje, pa onda u određenim TV formatima kojima su svo troma upoznati, vi onda tu saznajete određene informacije koje se ne odnose na porodicu, već na delovanje te ličnosti, prikupljanje dobrobiti, učestvovanje u različitim procesima, pa to iznesete u javnost, takođe će i zapravo podlegati jednoj vrsti odgovornosti. Da li to znači da će novinar ići u zatvor? Mi ćemo zaštititi, nećete ići u zatvor, nego je poenta, vi imate svoj kodeks profesionalne etike, koga morate da se držite, koji propisuje vaša pravila ponašanja. I zašto već postoje sankcije ako vi kršite. Tužno je što je u ovim krajevima, da tako kažem, novinar više saznao pre nego istražnih organi. Pa su radili tuđe poslove. Da li je neko nekog štitio ili neko nešto hteo da zataška. I tako da skroz sam na strani novinara, ta informacija, vi po vašem kodeksu profesionalne etike morate da budete lucidni i pametni, da znate da ne otkrivate nešto što može da naškodi istrazi i otkrivanju krivičnog dela, da ometate rad policije, nego pozovete policiju pa im to kažete. Pa se konsultujete šta sme da ode. Tako radi savestan novinar. Prvo se konsultujem šta mogu da objavim, a slobodno saznaj. Po pitanju naše profesije. Mogu da se složim sa kolegom Markom oko ovoga u potpunosti. Ja se zaista nadam da zakonodavna namera ovde nije išla u pravcu da se ukida istraživačko novinarstvo ili da se prosto vezuju ruke novinarima koji bi nas ipak obavestili o nekim stvarima koje su bitne za javni život. Za operativni rad, za istragu. Oni mogu da pomognu istrazi. I inače, kada su u pitanju neke informacije koje su bitne za nas kao javno mnjenje koje ipak treba da zna nešto i o državi u kojoj živi i o ljudima koji su učesnici njenog javnog ili političkog života. Evo imamo taj primer, iskoristit ću ga. Ali kad govorimo o slučaju male Danke, to je bilo nelogično da ljudi nisu zainteresovani, ali zaista izlično, evo sada pričam, pa kao šta je sa tim detetom, pa šta se dešava? I onda se pojavi vaš kolega sa puno iskustva, gospodin Fila, i nekako otvori tu celu priču i sad vidimo da postoji taj kurs da će se to možda vratiti u policiju ukoliko za
tim u onom pravnom smislu postoji mogućnost u istragu. Upravo tu, zato što je tu bilo propusta mnogo. Tako da, ta javna reč, mislim, mora da postoji. Apsolutno. Moramo da govorimo, naravno, sa svom odgovornošću. Mi smo ranije imali krivično delo zabrana komentarisanja presude, pa koje je obrisano. Ajde da pričamo o tome. Mislim da treba da se poštuje sud. Nekako meni smeta, ne bi ja dao tu strogu kaznu, možda bi bila neka novčana. Ružno je, pa ja imam u praksi moje, u vrlo teškim predmetima, neki su i medijski, gde ljudi koji su oslobođeni, njih novinari nazivaju ubicama. To ne sme da se radi. Ti ne da, ajde što ni podaštavaš tu osobu, ti ni podaštavaš odluku sudske vlasti, pravosnažno. A što mislite da se to dešava inače u društvu? Pa zato što je ovde opšte osipanje poštovanja, opšte osipanje vaspitanja, opšte osipanje sistema vrednosti. Mislite da je samo to razlog? Pa jedan od glavnih razloga je to. A naravno, to su i drugi domaći i strani interesi. Ah, kad smo kod sistema vrednosti, toliko bih toga inače hoću upravo, evo, i da povežem sa ovim nacrtom izmena krivičnog zakonika i sa ovim svojim uvodnim izlaganjem koje sam ovde rekla upravo, a ima veze sa sistemom vrednosti. Meni se, dakle, dok živim i radim, dok gledam svet oko sebe, dok gledam predmete, dok gledam ljude sa kojima sarađujem, ja u stvari shvatam koliko je sistem vrednosti kod nas urušen. Nama nije potrebno oštrije zakonodavstvo, nama su potrebna sistemska rešenja da mi budemo bolji. Mi smo kao društvo moralno osiromašili značajno. Znači, ona finansijska, da kažem, finansijsko siromaštvo koje smo trpeli godinama, decenijama unazad, je rezultiralo time da kad se samo borite za goli život i opstanak, to društvo postane moralno siromašno kroz vreme. Dakle, danas kad se u konačnom nešto bolje živi, vi nemate tu kompenzaciju, ne možete sa tim što ste postali ekonomski nešto jači, niste postali i moralno jači. A to, kada moralno oslabite, to čini društvo duboko, da ne kažem lošim, možda je grubo, ali to čini obrazovanje lošim, to čini vaspitanje nedovoljno dobrim, to stvara ljude ili decu koje danas greše, a sutra će da tuku svoje roditelje i doći će kod nas u krivični postupak ili neki drugi postupak sa tim posledicama. Nama je potrebno sistemsko rešenje da mi budemo bolji i da nam generacije koje dolaze budu bolji. Što bi rekao jedan moj prijatelj... Mislite milicije na institucije. Apsolutno. Što bi rekao jedan moj prijatelj, poznati novinar, vaš kolega, potpisujem svaku reč. I onda ću vas samo, za kraj, toliko nam je vremena ostalo, sada jeste aktualna priča o... Naravno, posle tragedije u Ribnikaru, ali napad na prosvetne radnike, još jedna novina u krivičnom zakoniku. Ali i u Duboni i u Mladenovcu, moramo stalno to. I u Duboni i Mladenovcu, da, moramo uvek reći, zbog vremena zato. Da, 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 okej. Koje se odnosi na napad na zaposlene u školi, ali i pretnje i napade na članove njihove porodice. Krivični zakonik takođe predviđa zatvorske kazne i do 8 godina zatvora, ukoliko učinilac zaposlenom nanese tešku telesnu povredu. Odmah ćemo se saglasiti, evo pričam kao da imam punomoćje, moje drage koleginice, apsolutna zaštita prosvetnih radnika, vaspitača, učitelja, zdravstvenih radnika, ali i kažnjavanje ljudi koji rade u vaspitnim ustanova, a nemaju kvalifikaciju, nemaju vaspitanje i nemoralno se ponašaju. Znači, inspekcija, ako njih zaštiti od napada, onda bolje i da radi svoj posao, pa da iz predškolskih i školskih ustanova uklone devijantne ljude. Da, jer smo imali takve slučaje i zapravo u svim segmentima kada bi postao onaj segment kao što postoji policija, mislim, to je unutrašnja kontrola. Ali puna zaštita za časne, moralne, pametne, dobre ljude koji rade težak posao. Puna zaštita za zdrave, pametne, moralne koji uče i vaspitavaju našu decu. E pa baš mi je divno što sam sedela sa ovako dobrim advokatima. Zato što uvijek tu postoji diskusija oko toga. Šalim se malo. Hvala vam koji zaista percipiraju prvo život, pa tek onda ono što je napisano na papiru. Hvala vam što ste mi robe ukazale čas da budem u vašem društvu. Divni ste, Marko, hvala veliko. Nadamo se boljem društvu, tu smo svi kao jedinke da ga nekako i sačinimo, složit ćete se sa mnom i dajemo dobre primere, a nekako imamo mogućnosti da to pustimo u etar. Hvala veliko.